Ona znači Gornja Višnjica očajava. Jel očajava? Pravi moj turski čaj pije, znači, iz Istanbula donesu. Evo vidiš ti ovo glamura. Ofarbane, tamo puno, sve, puno ovi... Kladovi. Pa nije ti živiš ko... A ona majke je to na babetna, što i dalje te trača. Kako on imao nekakav svoj život, ona što podvodi djecu? Imao li nekakav svoj život? Ja znam, ona, je, ona bi bila voljna da dođe. Ja 100%, ma ja, zato ona ljuta na te. Odbio sam na to. Ne, ne, to ja ne mogu da je neki dan ponovo pustiš, jer medan iža, medan živi, izde u lice posađeno. Sve. Znaš. Ne zna ja ništa da fali. I bazen, bazen, naravno. Šta bo? 4 sa 2 ide. Ma bazen. Da. O, jesi se udala. Moja Jane, jesi uletla. E, moja Jane, što ti? A kako ono bicep, tricep radi, Jane? Koliko možeš sklekova ti, fa? Jedan. Jedan, pa dobro, za početak je dobra u linije. Vidim se da je volila fišku u školu. Preskakala je fišku, ja. Nije bila, Fatim, na času, nije bila na času. Nije bila na času, bila. Bježala. Neću mi kako su ovi plan, samo je bilo meso. Ovo je puno mesa, ja rad. Boga mi jedva čekao da se završi, ali tako ispalo, vidi, 29. mom sinu rođendan, 30. Arnelu, prvi i drugi maj. Tako jednostavno došlo i vrtili smo to meso. I odmah, ljubomor, odmah vas počeli spominjati, ja. Čim vidi me, ne mogu... Tako je ispito, kaj sam pitan. Yes. Čim je me, kaj sam... Sam meso jedan. Jel moguće? Ne možeš udovoljiti narodu, znači, ne može. A Jarnel može pojesti? Arnel jede isto. O, jede isto veliko. Vidio se, ja, mota ono isto kod je surutka. Arnel je se malo udebljati. A dobro, vidio ništa nema od ove mlade. Ja ne, digo je tu ruke, ništa. Ma ima, čuju se one. Jel? Onaj, kak još dalje aktivnost, znači, bazin? No jo, ima posla, ima puno. Jel? Dobro, moram stolariju menjati, hoćete i će i bačivati ono. Dobro. A, onda vam povrtalje. Evo sad ćete za neki 5-6 dana grasa sijeti. To je tam i na drugoj njevi. A i tu imaš još i... No. Čuje li me šta radi, čuje li me ti si. Ti si zadovoljno. Pa ja sam dvije njive kupio, sam radio po Njemačkoj, imam gori jednu, imam tu kraj kuće babine i jednu sklopio sve da je moje ono. Dobro. Imam tamo babinu, njivu gdje sijemo. Ja. Jesi bab pomogao koji sijemo? Jesam, sve. Hvala Bogu. Jesam. Znači, bit će domaće, sve do kraja godine. Pa sve neću ja kupovat. Vidim, ima kad uzmeš. Ono baci umjetno, baci neki pokrova, ja. Šta ja znam. Ja neću tu. Ja sam stavio krompir, on će prirodan, no, kakav god bude, on će meni biti ukusan. Dobro, prirodan, da. Bez ikakvi otrova, bez da. Ikakvog prskanja. Zna se šta se na krompir baca, samo ono protiv baja i završi. Čestera Aja. Kod Arnela su 17 maraka vidim, jaja. Vidim i gurabi. Vidim i gurabi, miran bude tamo onaj. Evo mi, ljudi, koji uvijek... Ode smo u žene, ja Jarne. Tako da vrlo lahko se vidimo danas u Sarajevu. Hoćemo na šišu, Arnele, šta ćemo? Pa ne znam, mogli bi. Kafe, šiše, tu, sokovi. Ma jedna sokulja, jedna šiša, kafu ne pijem. Sam ne pijem po dani, ujutru sam ovako, nekad najveći. Joj, vidit ćemo onog Rikija. Joj, Rikija nisam vidio. Ljudi, to je jedan od boljih ljudi koje sam ja upoznao. Stvarno, čovjek koji ima dušu. Svaka mu čast. Tako, evo, mi smo krenuli, spuštamo se niz Višnjicu, znači ka dole. Onaj, vrijeme fino, nema puno sunca, ima ovi oblaka, pa nam pravi hlad. No je ovdje trave, jer jesu ovo poslije kiše naraslo, čovječe. Baš. Vidio evo si... ljudi, već kosi, već su ovo pokosili. Vidi čovječ ovo. Ne nas manje tu da ne tiša, baš. Tiša. Gdje ćemo, šta ćemo, znaš ti išta? Pa, evo sad, kaš, pošto smo krenuli, uzeti ćemo neki sud. Znaš, ja sam žena već. Ja sam. Pa, polako ti ćemo negdje na kafu, pa ako bude neki bar, možemo i tu sjesti, eto. Malo ćemo
tome ćemo nešto pričat, tako. Samo gdje ima žena, nemoj me tamo gdje nema ništa. Ajde, bit ću tu. No, zato su žene bitne. Mi nismo bitni, žene su bitne. E, moji ljudi, moji. Samo onaj, da vi meni ne pisali što se nije svezao, evo odmah ću. Kako je ovdje hlad uvijek. Joj, ovdje sam najviše volio uvijek, ja, kad sam majke. U školu pješke išao. Kad se vraćam... Jedva čekam ovo, sam radi hladovini. Ne, tu je tu. I odmori tu ovdje na ovu vodu malo. Na gore u livodama kad izađeš ono sunce upekne i ne vidiš gledat. Znaš ti kad su kod nas opet, za, ono, već kad su telefoni krenili, nama su zabranjivali. A trebali su pozivi, trebali su noke učiteljica, nazvat ću ja od roditelja, ako treba šta. Majo, šta ću ja u putu, ovdje nešto me napadne ili nemam pojma, kako ću, koga ću? Ne znam te, vidi, opet. Neka moje, grupa pravila. Moje, da se ja pijem, zabranio bi mobitele i u osnovnim i u srednjim školama. Što se tiče srednjim, i djeci, ja i profesorima. Yeah. Nema korist mobitele u službu. To je to. Znači, škole... za obrazovanje, tu si da učiš, nemaš ti šta mobitel. Znaš da su dobar zakon dali zato što su slikali u školi i rad neke gluposti. Evo, meni se sviđa, uglašni škola, jarane, zabrana, djeci mobitel. Tu je tu. Zabrana. Ja znam kad su nama, treba nešto, nama su zabranili. Učiteljica nazove, prvo kaže i to je to. Šta će bolan tebi mobitel, drugi i treći razred, ono nosi mobitel u školu. To jest, ali ja ovako govorim u putu, znaš. Znali su neki sakriva, pa poslije koristi. Aj, poslije ono, znaš. Pa dobro, ja sam bio imaš. Jedan od tih što sam krivo mobitel, znaš. Jedan mi je oduzet, nije mi nikad vraćen. Ej, šta je meni stvari oduzet? Onda kad sam zbavio drugi boga mi, krivo sam ga u čarape. Sad na ovom vaktu, ba, prije je bio drugi vakat, ja nisam imao pristup internetu, onda su bili oni mobiteli bezvezni, ba, imao si najbroj, zoveš za sedam, oni fenigi prijećaš sat vremena i znaš kako je bilo, porukice, kredice troši, nema interneta i nisam bio opterećen, nego sad druže, imaš pristup internetu, djeca svašta gledaju, onda radi svakakve tamo neke challenge što nije za djecu i dešava se to što se dešava. A ja je gledao sam i zbog igrica, oni da se dešavaju ubistva, da uzrokovaju se neki. Dijete ide u školu, brate, da nauči. Jedi dole nauči, dođeš iz škole, ispisao zadaću. Evo ti jedan sat, mobitel. I prati to, pa vezno djecu prati. Meni su moji uvijek onaj... Dadnu mi telefon par sati, ja kad krenem spavat, uradio kaznu, ne uradio, uradio neki problem, ne uradio, a uvijek se probudio, nema telefona i tu i tu. Evo, slušao, ne slušao, tebi ga nema. Ja sam namjestio sebi na tabletu, sve što hoće djeca moraju moj pristup dobiti. Tu i tu. Meni dođe na mobitel, šta oni hoće, ja hoću pristati ili neću, to je moje. Ja svoje djece provjeravam, šta gledaju? Prvo šta gledaju, ali većinom gledaju Maša, Medo i tako te neke dječije. Dobro, ja ima onih youtubera što su naš, oni, to je najgore što oni gledaju, uče na to. To ja dozvolim svoje djece, neću i provjeravat ću i dok ne budu puno djeca. Dobro, iskreno, ja sam na sličnim stvarima odrastao, ne mogu da kažem da nisam, ali sam opet malo ono, znaš, nisam sad... Normalno, sve, nisam neki gledao ono što radi neke stvari sad ovo da se, što se tiče tih igrica, što se tiče toga, onako ono što je zanimljivo, što možeš i naučit, ono, a ima vam neki iz druge strane već. Sve što treba kupiti, ona, piši mi. Okej. Okay. Na WhatsApp. Хорошо. Хорошо? Да. Хорошо. Че ovo to malo sarnalo, žene sistemi, tako tu. Što za žene sisteme, to što za... Pa u žene malo. A? U žene rekao to. Aha. Udači, ne podvedi. Bek tu rekla nam je sretna.
sretna. Uživaj, kaže. Nemoj se zafrkat. Što bi ja njih rasnijela? Ja, što se ona ne bi crvenula radi mene, val. Niješ se crvenu sigurno. Znaš kak' sam. Mogu Vakarić? Jel mogu Vakarić? Nije, to kresive zdjelaj, što bi to sve bila lijepo. Če ću ti odkroji tut? O, da, da. Harašo? Harašo. Ete, ja ljubim. Znači ja i Arnel, ovdje smo ljudi u Zemcu. Imamo puno nekih obaveza. I moramo pit kafu. Koji papir? Tako. A ja sad podumaju što tebe i napišu. Napišiš. Sve mi napiši što god treba. Znači... Što god ti nam padne, piši na WhatsApp. Ljudi, vidite sad onaj, prošli put onaj silk crveni sam rekao da ne velja, sad sam kupio ovaj, što ima unutra sajlu svoju. I kad budem kosio trimerom, bit će baš prava stvar. Znate, ti je prihodit sa trimerom, poslije tiše, šta strava pa idjot i... Ali unutra je sad sajla, nije kao onaj crveni, bezvezni. Znaš. Je tam dolje bude, da? Je, pa sigurno. Jer je ovo iskuplji i sve. Možeš let, onaj, bit će to sve što bi rekla Jana, onaj, harašu. Dobro, dobro tebi. Da hvatit. Pa moram mi ruhate. Da moraš mi ruhate, no nije tak žeš šu prema šetalo. Ovo kad ja pruđim da ono ostane tani za neki djevojak, kad sam ne okrenu ga. No, što hoću? Ujela. Višta, ljudi, čekamo Arnela pa se vidimo dok Arnel duže, vidimo šta kako je. Oj. Evo ljudi, Arnel došu. Stigo ja, ljudi. Probudili smo ga, znači, nije se ni umio jer sad se umio ulje kod mene. Laži, da ga da umio se stava. Nisi, evo ljudi, što ostalo, viš, ljudi kod nas. Evo, evo vidi. Ova strana, eto. Ma gdje je bolan? E pa ne vidiš ti, ja vidim. Gdje, pusti ga. Joj, volim se ovak zezat kad ustanem onaj happy vas. Onaj... Sve mi mokro dol po nogama bilo, valjda ostalo trave, ono znaš kako kiša padala, sve mokro. I kak sam došao, mokre patike mi mokre. Mokre patike? Ja. Nego onaj, što ti uvio danas? Mislim, rekao si mi nešto ukratko, onaj. Ne znam, druže, imam neki obaveza, mislim, zajednički obaveza, aj ti imam. Kad ti obavez završi, imam da ćemo otići negdje. Nešto da jedemo, nešto da popijemo, koju kaficu. I ćemo otići nešto kupit. I vidit ćemo šta dalje, ne znam ti tačna reč, Boga. Dobro, kako ti, kako ti sinović bilo kad spao? Meni? Pa ja malo ranije, što smo malo ranije. Druži, ja sam zaspao isto dijete. Majke, im ti kaže. Kako sam zaspao? Pa ne znam, meni bude bolje. Onaj, probudim se fino, ono, sve super tamo vam. Kad ostavimo dokaz, kad imam vremena da spavam i kad se naspavam, ono, probudim se nikakav. Znam se tu. Ne znam, meni je bilo super. Ja sam zaspao, ustao sasvim abnormalan. Ona je... Eto, tebe probudio, hajde, reko, gore. Joj, ovo vrijeme mi je rane, živcira ga ovo vrijeme. Ma nije mora, nek malo bude onaj, sad zbog svega ovoga, povrća. Materije.
Voća onda. Znaš, bilo je isu, znaš kako bude, eto, bude sunce par dana, pa onda malo kiša, pa loše vrijeme, pa onda i tako, no izaći sunce, vidiš. Neće možda danas, od za par dana, sigurno. Mada ono, ne gledam ono, prognozi to kad, kad će nam biti, ono, po pretpostavkama od prilike, računam, ono. Gledam. I tako. Kako su tebe planovi, šta su danas, iz kontusa? Pa onaj, nisam nešto da nas konto nigdje da idem, ono sam, razumiješ, eto s tobom imam ti neki stvari, onda kod kuće rejam nešto posla jer ne mogu ni uraći, je mokro, mislio sam još malo oko kuće i sad ono po kost srijet, ali ne mogu zbog trimera, znaš, ne velja, nije dobro po trakost, onaj, kad je mokro, kad kiša pada. Što se tiče toga, sutra je ono sunce, sutra. Danas bi ja trebao motore odvući na servis. Dogovorio sam, znači ljudi, dogovorio sam s čovjekom servis za oba motora. Oni radi, oni su ispravni sve, ali ja želim radi sebe novo ulje promijeniti, filterčiće. Jednostavno da i čovjek pregleda, da i utegne, tamo šarafi pokoji ono ako se odvrnuo, pošto trenja s one plastike popadaju svi šarafi kad si po planinja. Uglavnom, nek mi sredi oba motora, nek ispremi sa, za sezonu i da ja, Jarnel, možemo obilaziti Bosne i Hercegovine. Pa dobro, da imaju oni neki, ono, znaš, mogu se oni voziti. Tako, pa može, ali ja želim da motora, naš, bolje ulje promijeniti na vrijeme. Pa ja te uvijek je stvari, ono. Jer ulje ti je najjeftinije. 40 maraka ti je litar za ne. Ali druže, kad promijeniš, ti si miran godin. A ti iz hađe onda. Znaš. Tako da ćemo servisirat oba motora. Sad idemo u grad, čućemo se sa jednim videom iz grada, ja i Arnel, tako da vi nam budete pozdravljeni, mi sad idemo. Ćao ljudi, vidimo se.